Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i ovo će biti neki pomešani haul i recimo potrošeni proizvodi, tačnije 1, 2, 3 potrošena proizvoda. Samo da vam pokažem šta mi se to nešto svidjelo što sam potrošila u prethodnom mesecu ili tako nešto. Uglavnom zato što ja obično bacam odmah sve proizvode koje potrošim, tako da ni ne stignem da vam snimim empties ili ti potrošeni proizvodi video. Također imam neke stvari sa sajta Romvi, imam neku obuću koju su mi kupili mama i tata. I tako neke stvari i možemo odmah da krenemo sa videom. Što se tiče potrošenih proizvoda, bukvalno imam 3 stvari. Prva stvar jesu ovi Sios Anti-Grease Dry Shampoo, tačnije suvi šamponi za kosu. I verujte mi, ovi šamponi su najbolja stvar. Sad kad sam išla da ih kupim ponovo, naravno nema ih u Liliju. Svi ostali šamponi stoje, ima milijarde komada, samo ovih nema. Tako da Sios, uglavnom ovi zeleni, prepoznaćete ih sigurno. Obično ih nikada ne nađem, tako da danas ću vjerojatno ići ponovo da ih nađem. Ali kupila sam neka dva da isprobam. Zatim sam potrošila Zoella Wonder Hand, uglavnom kremu za ruke koja izgleda ovako. Nema se kupi kod nas, ali znam da ima se poruči sa sajta Feel Unique i sa još par nekih koji god dostavljaju za Srbiju. Unesim se čak nekoliko je koštala. Znam samo da sam je kupila u toku leta i bila je fina krema, ali opet ne mogu da kažem da su mi ništa na što ruke bile mekše od nje. I posljednja stvar koju već svi znate i koju trošimo, ono baš često, mislim, vrlo brzo mi se troši i pokum je naravno poklopac, jeste ono Essence All About Matte, uglavnom za matiranje lica. Sad možemo da krenemo na stvari sa Romve sajta, a onda vam pokazujem što smo sve to kupili. Inače, ako ne znate, Romve sajt vam je sajt koji dostavlja u Srbiju, preko 50 dolara vam je besplatan shipping, duše platite kod nas carinu najverovatnije 20%, znači od kompletno onoga što kupite. Ako vam je vrednost paketa 100 dolara, platit ćete 20 dolara carinu. I sad ću vam pokazati što sam ja naručila. Prva stvar jeste ova suknja, koja je od onog, da kažemo, nije pliš, ali kao neka izvrnuta koža materijal, uglavnom izgleda ovako. Što se tiče broja, ja sam uzimala M i meni recimo ova suknja je dobra, iako sam ja malo šira u tom predelu, ali obično naručujem ili S ili M, ali uvek mi je lakše naručiti veći broj pa skratiti ili tako nešto ako treba. Ako je manja, opet ne možete nikako da nosite. Kao što sam već rekla, suknjica izgleda ovako. Vidjela sam slične u Zari i u Stradivariusu. U Stradivariusu sam već kupila, vidjeli ste verovatno ono kao su šorc i odlično je, a ovo je opet malo drugačiji fazon, tačnije najnormalnije je pozadi suknja. Zatim sljedeća stvar koju sam naručila jeste kao ova haljenica, doduše malo kraća, ali šta znam, vidjet ću ili ću nositi na Kolohopke i Helenke, mada je Helenke ne nosim, ali uglavnom vidjet ću. Što se nje tiče, izgleda ovako. Ovako spreda, ona se kao ni kopča, ali uglavnom imate ovo da zakačite. Inače, Raf hrče tu pored, tako da ako ga čujete u pozadini, on je, ništa drugo se ne dešava. Ali u svakom slučaju, što se tiče ove haljinice, nekada može izgledati vulgarno, zavisi kako je nosite. Znači, ne mogu da verujem. Zavisi kako je nosite, nekada može izgledati vulgarno, ali opet kažem, ako malo više to pričvrstite, onda neće biti toliki problem, zavisi kakav brus nosite i tako dalje. Ovo gore imate kao da je choker, a ona se ovdje kao vezuje i evo vidite kako izgleda. Cool je, znači ne mogu da verujem kako da ja snijem video, svi lupaju se nečim, nebitno. Cool je haljenica, ima još nekih različitih dizajna, svidjela mi se, tako da vjerojatno kožna jakna, čizma preko kolena ili tako neki fazon. Sljedeća stvar jeste ovo što sam ja mislila da je iz jednog dela, ali još bolje što nije. Uglavnom radi se o maskirnoj kao trenerci i verujte mi, ove stvari kod njih su apsolutno najbolje. Evo ja ne znam, možete pogledati moje slike, kažem ja uzimam M, ako ste malo mršaviji od mene uzimite S. Radi se ovo i da kažemo o plišanoj trenerci, tačnije nije plišana ali onako mekana, ne znam, kao džemper, dok je iznutra najnormalniji, da li je sad pamuk ili nešto, ja se baš to nešto i ne razumem, ali je uglavnom najnormalniji materijal. Trenerka je odlična, ja sam prvo mislila da je iz jednog dela, tako da gore vam stigne, tačnije ovo vam je u kompletu i kao ova majica, evo da vidite kako izgleda. Uglavnom ova kao maskirna na dugačke rukave. Dobro je čak i ako nećete da nosite napolje, možete da nosite ovo da spavate u tome, da nosite po kući itd. Ali ću ja lično nositi zato što se meni sviđa ovaj fazon, zato što iako ne nosim majice na dugačke rukave, ja ću je spustiti, tačnije stavit ću ovdje na laktove, prosto sviđa mi se i dobar je materijal. Prvo sam mislila, kažem, da će biti previše topla da imam u tome napolje ili nešto, ali kad sam probala nisam mogla iz toga da izađem. I tu je još jedna stvar za koju kada sam bila, ja sam rekla joj, ovo će biti preveliko i tako to, ono alert, uopšte nisam svesna kako izgledam, ali nema veze. Uglavnom, u svakom slučaju radi se o kombinezonu, tačnije nije kombinezon, ali kao one piece, tačnije iz jednog dijela, trenerka i gore, da kažemo, sad ćete da vidite. Dugačke rukave,
Ali gore ima ovaj fazon, samo sekund, sad da vam pokažem, ajde ovako. Imate ovaj fazon da se vezuje, to je ono što je da se vezuje kao što je na ovoj haljenici, ono što je popularno i tako dalje. A dole, donji deo izgleda ovako, znači najnormalnije, dole vam se ovo skuplja, kao da kažemo trenerka, što ja obožavam, znači crnu trenerku i gore nešto tako opušteno. Opet kažem, to naravno neću nositi ja u izlazak ili u tako nešto, ali kad ste u toku dana, završavate neke stvari, idete kod, ja lično, kad to nosim, idem na nokte, idem kod frizera, idem da završim ne znam nija šta, do banke, do pošte ili tako nešto, ja ne mogu da se oblačim u ne znam nija šta i meni su iskreno farmerke malo neudobne postale i nekako ili se opredelim za haljenu i suknju ili se opredelim za trenerku. Znam da su onako skroz dve različite stvari, ali prosto volim da me ništa ne stiska i da me ništa ne smeta u tom trenutku. I ovo je jedini sajt na kojem ja preporučujem i mislim da možete da naručite 99% sa tog sajta da dobijete super kvalitetnu odeću ili zavisi šta sad naručite, 1-2 para obuće. Zadovoljna sam, ali opet se vidi da to nisu stvari i sad ne znam ja odakle. Ove stvari 100% mogu da vam garantujem, iste stvari će se prodavati u Zari ili se prodavala ili tako nešto. Sa tog sajta imam još dva kupaća i imam ovo što sam žela da vam pokažem. Ja ovo čak nisam ni otvorila, a radi se o ovim čarapama koje svi tražite i sad ću da vam pokažem. Ja sam čak mislila da ovome dobijete 3 pakovanja, u stvari dobijete 4 pakovanja i kao što vidite imate različite veličine ove kao kvadratiće, tačnije mrežaste čarape. Ja sam ove prve mrežaste čarape kada je kao krenuo ovaj trend i to platila, ja mislim, 1990 dinara ili tako nešto, ili 1290, u svakom slučaju, znači preko 10 eura, što mislim da je ne preskupo, nego pocepale su mi se posle drugog puta kada sam ih nosila, tako da nisam ni kupovala ništa. I kad sam vidjela ovu, ni to akcija, oni to imaju, ja mislim, stalno, ali ostavit ću vam, ja ne znam da li im nestane ili nešto. Ako hoćete više nešto, naručite sa sajta. Ovo je apsolutno nešto što vam preporučujem, zato što ćete dobiti sve 4 vrste, da tako kažemo. Ovo su vam mreže sa čarapice, znači da su ovi kvadratići najgušći, onda imate ove, ove i ove. Ove su vam otprilike druge, znači ja vidite kako izgleda, meni su ove sasvim okej. Opet imate i ove neke mnogo šire, ove su recimo trojka i ove su četvorka. Ove su vam super ako nosite onaj fazon na istepane farmerke ili ove sve jedno, obe su super. Jer što se tiče tih bilo kakvih hula hopke ili nešto, eto ja sam gledala, kupila sam one sa, imala su kao srce po sebi i munje. Oba para pukle su mi, one sa srcima posle drugog nošenja, one sa munjama, jer mi verujete nisam ih nosila ni jednom, dok sam ih oblačila su pukle, tačnije napravila se ono kao noktom kada prođete. U svakom slučaju ja ne mogu da pazim, sad ne znam ja koliko kada ih oblačim, naravno pazila ja sam, ali što da se radi, prosto su pukle. I onda mi je mnogo lakše naručiti nešto ovako, u mojoj glavi ovo je bilo 11 dolara, a možda je bilo i 5,90. Apsolutno ne znam, tako možete pogledati linkove ispod. Ali mislim da je odlična stvar i odlično uložen novac i pričam 100 godina o ovim hulahopkama, hajde nastavimo dalje. Sljedeća stvar jesu ova dva kupaća kostima, ove ste sigurno vidjeli, znači svi mogući oni kao Instagram modeli ovo nose, on izgleda ovako i on apsolutno izgleda kao i sa sajta, donji deo vam izgleda ovako. I ono što sam ja skoro shvatila, iako sam ja bila neko koji je potencirao stalno Victoria's Secret kupaće kostime, za vas koji imate grudi i recimo lično ja, meni više odgovara ti Victoria's Secret kupaće zato što mi lepo drži grudi i tako dalje. Ako ste, sad neću kažem ravni, ali nije ni bitno, ako ste mlađi ili tako nešto, ovi kupaći, verujte mi, su odlični zato što možete naručiti kupaće kostime za 10 dolara, 15, 19, to je to, mislim da skuplje čak i nemaju. Nosite ih jedno leto, dva leta i bukvalno možete i posle toga da ih bacite jer ste ih iznosili za taj novac koji plaćate. Znam da kod nas imate kupaće kostime kupiti za 10.000 dinara, obično prosjek je mislim oko 2.990. U svakom slučaju ovi kupaće kostime su jeftiniji, a dobit ćete, znači onakve kakve vi vidite na internetu, te možete nađete na ovim sajtovima. Kažem lično, sve ovo što sam vam sad pokazala je sa sajta Romve, izgleda ovako. Znači ekstra kupaći, meni je jedino malo nezgodno zbog grudi, to moram da vidim kako će mi držati grudi i tako dalje, pošto ovo nema žice, ali kažem, znači ko nosi ovaj tip kupaćih kostima mislim da je odlično. Također donji deo se meni mnogo sviđa, ja ću donji deo nositi 100% na crni gornji deo iz Victoria's Secreta, kažem prosto jer meni trebaju korpe, ali evo vidite kako ovaj izgleda. I to je ovaj plišani sa kojim sam htjela da rizikujem i sad ću vam pokazati kako izgleda. Ja još uvijek ne znam da li ću ga ja nositi ili ću ga ipak nekome pokloniti, zato što sam ja nekako stalno pokušava da nosi negdje tu crvenu boju, ali to meni tako ne leži. Ja sam više tip znači za roze, za tako neke nežnije boje i onda ova crvena kada dođe pored mene nekako ne ide. Ja svaki put pokušavam neki crveni karmin, vidite sada je između roze i crveno.
To crveno nekako bude previše, ne znam. Kupić je inače odličan, super kvalitet, kažem, ovo je skroz plišano, evo malo i da se približim. Znači izgleda ovako, sada to ne možete lepo da vidite, ali ovo najnormalnije nameštate kao i u svaki mogući kupaći. Također imate i donji deo, znači koji sami nameštate, samo sekund zato pošto ovo nije zavezano. Znači on izgleda ovako, najnormalnije i pozadi, zavezujete ga sami kako odgovara. Zato mislim da je super, kažem, ja sam uzela M. Također unutra imate samo ove kao i u slučiće da vam se ne bi ništa providelo i meni se zbog toga sviđa, kažem, super je. Ja lično nisam navikla na bikini, ali to ne znači da niste vi. Ako volite bilo kakvi kupaće ovog tipa, također da, oni imaju i sa korpama, ali sam ja lično htjela da probam ove kupaće kostime jer kod nas nisam vidjela. I ja sam stojim oduševljena i ja mislim da ja ovaj nikome neću pokloniti, tačnije ja ću ga nositi u toku leta jer je šara odlična. I mislim da bi to bilo to sa Romve sajta, da ja ću vam ostaviti sve linkove ispod. Kažem, ja nikad ne preporučujem nešto što ja lično ne nosim, nosit ću sve uglavnom ove stvari, ove crveno mislim da neću, mislim da ću njega samo pokloniti, ali ove ostale stvari definitivno nosim jer mi se zaista jako, jako sviđaju. A sad možemo da krenemo sa nekim stvarima koje sam ja kupila kod nas, tačnije imam dve stvari koje su mi donali mama i tata, ajde to ću da vam pokažem prvo. Ove štikle mi je donao tata iz Italije, izgledaju ovako. Ja također već imam neke bež Tamaris salonke, s tim što one imaju kao malu platformu i u njima ja mogu da bukvalno ceo dan izdržim. Ove ne, nisu toliko udobne, ali su ovo štikle koje mislim svima trebaju, tačnije ne trebaju svima naravno. Ali su salonke koje su skroz ovako špicaste, one nisu toliko i ovo je mnogo cool ovdje. Meni se zaista sviđaju i izgledaju ovako, kažem, kupljene su u Italiji, zaista ne znam u kojoj radnji. Zatim sljedeća stvar koju mi je mama donala jesu ove crne štikle koje izgledaju ovako. Znači ovo vam nije nikakva lepota, ja ove štikle nosim na dugačke haljene gdje se štikle ne vide, prosto zato što ima visoku štiklu. Ovo je neka 14-ica, s tim što ja imam sada koje imam crne štikle, Iron Fist, one su mi, ja mislim, 15-ice. I prosto meni treba, jer sam ja niska, mislim niska, 167 sam visoka, to... Mogu da nosim sve te dugačke haljine, ali je problem što mi se vuku po podu, tako da mi mama donala ove jer su mi se crne štikle ovakve već raspale, nosila sam ih u Milanu svuda po blatu i tako dalje. Tako da je dobro što su izdržali ovoliko s obzirom da sam ih ja uzela u 7. razredu. Znači, kažem, izgledaju ovako, znači nije ništa posebno, ovo nisu štikle u kojima ću ja sada... Ne znam ni ja šta da radim, kažem da budu recimo za kombinezon koji sada nosim za koji dan, vi ćete slika na Instagramu, on mi dugačak skroz do poda i prosto štikla se sama neće ni vidjeti. Zatim imam sljedeću stvar za koju ste me apsolutno svi pitali, radi se o ovoj jaknici koju sam kupila u Zari, imate da je kupite i u Ušću, u Delti i vjerojatno gdje god Zara ima kod nas. Ja do duše nisam u Delti mogla nađem broj, ja sam uzela S, tačno je small, pa sam našla u Ušću, cena jakne... Nisam sigurna, možda oko 5000 dinara, čini mi se, možda 4990. Ja sam uzela dve Texas jakne, jedna je ona dugačka koju dosta njih ima, ali vidjet ćete uskoro, zato što, da, neću ništa da vam pričam, vidjet ćete uskoro na Instagramu, jakna će da bude savršena, zato što pravimo neke izmene. Ali što se tiče ove, da vam pokažem kako izgleda, ja sam je sad nosila bukvalno svaki dan kad sam je uzela. Sviđaju mi se rukavi što izgledaju ovako, a također dole vam je sve ovo kao iscepkano. Pozadi ona izgleda ovako, dole vam je ovo kao iscepkano što se meni mnogo sviđa. Super je boja, super je za leto, također i napred imate ove stikere, odlična jakna i meni se zaista mnogo sviđa. Ove godine koliko sam ja Texas jakne kupila, znači pretjerala sam apsolutno, ali inače ja Texas jaknu nisam voljela da nosim do pre dve godine. Znači kad god me mama terala da nosim Texas jaknu, ja nikad ne bih nosila, a sada ove godine, znači ja ne znam šta je meni, sigurno imam jedno preko 10 jakni. Nadam se da nije preko 15. Uglavnom, da nastavimo dalje, imam jedan mali kol iz Lilija, tačnije što sam ja kupila sad kad sam bila pre neki dan. Ovo su neke basic stvari, nema nikakve šminke, već nešto što ću da isprobavam i da koristim. Kupila sam, da, vlažne maramice, tačnije maramice skidanje šminke. U ovim je bilo 40 maramica, u ovim je bilo 20, uglavnom ove su me lakše nosim sa sobom, ove 40 imam kod kuće. Zatim sam kupila ove štapiće, nisam ni znala da imaju posebni, znači ovo su vam posebni kao štapići. Meni uglavnom služe da kada zeznam karmin i kada zeznam maskaru koristim njih. Opet, to možete raditi sa obježim štapićima, meni je prosto bilo zanimljivo i htjela sam kao da provam koja razlika. Iskreno je slično, samo što je to možda lakše, zato što su ovi malo uži i špicastiji, tako da lakše možete da skinete to. I također sam kupila ove dva kao spreje za kosu, tačnije suve šampone. Ovaj vam je Volume Lift Dry Shampoo, ovo je Batiste za plavu kosu. Nisam ih još uvek koristila, kupila sam ih tek juče. Ne znam kakvi su, ranije sam koristila Batiste i moram biti iskrena,
nisam imala, ne znam, nekakav rezultat. Prve rezultate fenomenalne sam vidjela s ovim sajosem, ali onim zelenim anti-grease. Ovaj je volume lift, tako da ne znam, probat ću ga pa ću vam reći. Također i za ovaj, ovaj za plavu kosu, ali ima bukvalno milijardu ovih. Ja sam uzela prvi koji mi je onako delovao da ću moći ja da ga koristim. Ono što sam također kupila konačno jeste Born This Way puder. On je u nijansi light beige. Uglavnom, ja sam prvo razmišljala da uzmem nijansu porcelan, zato što sam pričala sa Leom, ona je uzela tu nijansu itd. I tamo kada sam bila u Sephori sam pitala jednu od žena koja je radila i ona mi je rekla kao, jel tebi ok da ti skinem tu sad šta imaš, bebe kremu, puder, nije ni bitno. I ja rekla, sasvim je ok, nije nikav problem, čisto da vidim koja mi nijansa najviše odgovara. I isprobale smo i najbolje mi je ova light beige. Mislim da je super nijansa, da se prilagođava. Ja volim, sad trenutno imam da je puder na licu, volim što ne oksidira. Naravno, vidjet ću tek na kompjuteru da li mi se vidi neka razlika, zato što je po celom recimo bio 3 nijanse svetliji od ovog. Ja sam ovaj puder žela jako, jako dugo i nikako da odem da ga kupim, bukvalno nikako. I kada smo snimali nešto u Ušću, konačno sam otišla, kupila i završila sa tim. Želim da ga isprobam. Traje 12 mjeseci, u njemu imate 30 ml. Jeste skuplji, jeste high-end proizvod, ali prosto kažem, žalo sam da ga isprobam, ne planiram da ga koristim svaki dan, već za neka snimanja i nešto. Inače, upravo je došlo sunce, zato izgledam ovako. I imam da vam pokažem još par stvari koje su mi stigle, tačnije ja sam se obacila ovdje, ali ove tri stvarčice sam kupila. Radi se o Jeffree Star, ponovo liquid lipsticima, mat. Sad, što se tiče ovih, ja moram biti iskrena, ova dva sam probala i nešto i nisam zadovoljna. Tačnije, ove nisam probala, ovo vam je Anna Nicole. Sada su ga svi želili, uglavnom bila neka akcija na sajtu Beauty Bay. Kupite dva i dobijete besplatno treći. I bilo samo 5 nijansi, od toga sam imala 2, tako da su ovo bile 3 boje koje ja nisam imala i sve 3 sam naručila. Ovaj vam je 714, ja sam ga nosila i nekako izgleda mi čudno, uopšte nije toliko pigmentovan i to, mada ja nisam koristila olovku ispod, ali opet kažem, nekako svi njegovi ti tečni ruževi su mnogo pigmentovaniji, inače vidim koliko sati ekstra moram da krenem. Nije ni bitno, ne znam kako se ovaj izgovara, uglavnom kao hrizantema ili tako nešto. U svakom slučaju, probala sam i njega juče, iskreno nisam baš nešto oduševljena pigmentacijom. Ovo su prvi koje ja imam u ovoj drugoj boji, tačnije ovaj kao crveni gore, ovaj je žuti, a ovaj je roze, ovaj je onako onaj klasični i sad ih ukupno imam 11, tako da imam 9 što su ova roza kolekcija, a ova dva su mi ta druga. Kažem, nešto mi se čini je drugačija formula, opet kažem, probat ću još par puta, nosila sam juče i prekjuče, samo sam po jednom probala svaki, tako da ne znam. Zatim, ovo sam dobila od Inglota i ovo vam je kao Sleek Scream i to izgleda ovako kao lip paint kada se otvori. To mi je kao neki sjaj za usne, ne znam ni ja, kažem, još uvijek nisam probala. Miriše mi kao na onaj Salad Cookies Dough ili tako nešto. Uglavnom, jako lepo miriše, ali opet kažem, nisam probala, to tek treba da probam. I imam i Zavona što mi je stiglo još pre 2 nedelje, nego svaki put zaboravim. Ova boja mi je stigla i Zavona Avon True Color u nijansi Berry Blast. Ovo mi je stiglo od njihove, da kažem, kolekcije ili ti od brenda Mark. I ovo je nijansa Rose Kisses. Nisam još uvijek sigurna da li ću ovo otvoriti i koristiti, zato što imam već milijardu onih Max Factor krmina, kao što imam i jedan, ne, sad čak imam Mark jedan krmin što sam dobila na nekom njihovom eventu. Ali opet, krmine bukvalno koristim samo kada snimam video, čisto budu malo različite boje usana i tako dalje, isprobavam. Ali nekako, evo i sada gledam, uopšte mi nije toliko, ne znam, više volim kada je mat, kada ja ne razmišljam šta ću da uradim s usnama i da mi se to negdje precrta. Posljednja stvar koju imam da vam pokažem jesu ove trepavice koje sam naručila sa AliExpressa. Mislim da im je cena recimo 0,86, tako nešto. Sad sam baš otvorila da vidite kako izgleda. U svakom ovom pakovanju dobijete po 5 ovih trepavica, bukvalno da možete jednom da ih nosite i da ih bacite. Nisam uzimala naravno lepak, koristim onaj Aurin providni. Što se tiče ovih trepavica ili bilo kojih, ja ovih preporučujem da ih prvo dezinfikujete, tačnije što god da koristite, da li neki alkohol ili da prosto properete sa šamponom u vodi. Ja to lično radim, kažem, pogledajte koliko ovdje ima trepavice, ne znam da li je, opa, ovo bilo cijelih 10 dolara, ali evo vidite, ovdje su mi sva opakovanja, jednom sam ih samo stavljala, ali prosto ih imam kada mi zatrebaju i tako dalje. I također sam kupila još dva različita fazona, ove su recimo bile 0,93, onako skuplje 5 centi, tačnije 5 dinara, i one izgledaju ovako. Za nijansu su, da kažemo, u stvari čak i ne znam, ove su možda kao gušće, a ove više idu jedne preko drugih. Ali svakako pored njih sam uzela i ove u ovom nekom roze pakovanju.
ove, pravo da vam kažem, nisam ni morala da uzimam, zato što mi se čine da su slične kao i ove, da, ako nisu čak i iste. Nije su, malo su možda kao šire na krajevima ili tako nešto, ali kažem, koristila sam samo jedne od ovih, iskreno su super i ne znam, ja nisam imala nikakvih problema, ako su vam osjetljivije oči, ja sad ne znam da li može nešto da vam upadne, ja apsolutno sam protiv bilo kakvog naručivanja šminke sa sajtova koji su neprovereni, imate netestiranu šminku tipa AliExpressa ili tako nekih kineskih sajtova, ali kad se radi ovako nekim stvarima kao što su trepavice koje možete da uzmete da dezinfikujete, tačnije da operete, da properete, da šta god uradite sa njima, prosto da očistite te neku, da uopšte otklonite tu mogućnost da postoje neke bakterije. Mislim da je super stvar, naravno nemojte koristiti njihove lepkove, prosto za svaki slučaj. Imate da kupite u Liliju, ne znam koja je cena, ali kažem, ja lično koristim Aurine, znam da imaju još neki razni, da li u Aleksandru ili gdje god. Mislim da bi to bilo to konačno, mislim da sam vam sve pokazala, tačnije imam još neke majice iz Zare što sam uzela i danas idem ponovo još neke stvari da kupim. A šta se radi kada dođe ovo proleće, prosto svuda su neke nove kolekcije, svuda su nove stvari, tačnije dolazi i leto, tako da i letnje kolekcije. Ali eto, to je bilo to, ja se nadam da vam se video ovaj video, nadam se da ste uživali. U posljednje vrijeme svi moji videi su preko 20 minuta, ja se izvinjavam na tome. Iako uopšte je neko ostao da gleda ovaj video ovako do kraja koji traje 20 plus minuta, stiže neko veliko iznenađenje za vas, tačnije stiže više njih i eto, ostanite sa mnom, ostanite na mom kanalu, definitivno se subscribeujte jer nešto novo stiže i to je bilo to. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i to je bilo to, vidimo se uskoro. Ćao!